kada se ostvario kao filmski i televizijski reditelj, početkom 80-ih odlučio je da napusti Beograd, kaže na nervnoj bazi. U Americi je živeo 25 godina u dva najatraktivnija grada, Njujorku i Los Angelesu, da bi se zatim preselio u Norvešku, gde je ostao još 8 godina. Danas živi u Beogradu, a sreli smo se na snimanju poslednje epizode slovenačke serije Dragi komšija. Za Srbiju na vezi o svom životu govori reditelj Dejan Karaklajić. Dobrodošli. Oh, the shark baby has such teeth, dear, and it shows them pearly white. Just a jackknife has old Mecca Heath, babe, and it keeps it out of sight. You know when that shark. Ja sam rođen 46. godine, znači odmah posle rata, poratno dete, i Beograd je bio siv. Beograd je bio razrušen, još uvek je bilo puno ruševina, bila je nemaština. Svi smo mi bili jednaki, bez obzira, nije bilo siromašnih i bogatih, svi su bili siromašni. Nije bilo igračaka, bilo je krpenjača za futbol, da tako kažem, bila tako neke stvari koje su potpuno... I onda, ono što je bilo u Beogradu i što je bilo fantastično, to je nada za bolji život. Male stvari su činile ljude srećnim. Ja se sećam, moj otac je bio urednik Radio Beograda, mi smo imali radio aparat jer je on morao da sluša. To je tada bilo dežurstva i tako svašta, jel? I on je po službenoj dužnosti imao radio. I kad je bila utakmica, to se stavilo na prozor da cela Baba Višnjina ulica sluša. Verovali ili ne, ja sam jedini živi čovek koji je učestvovao u prvom programu televizije ikada emitovanom ovde u Beogradu posle rata, ne računajući, znači, onaj predratni na sajmu. Moj otac je bio, kao što sam rekao, u radiju, urednik. Onda sam ja išao pa glumio kod Bate Miladinovića u dečoj dramskoj grupi, igrao na radiju. I kad je počela televizija, 56. godine, znači ne ovih 60 godina sad što se slavilo, nego 56. godine, bio je eksperimentalni program koji se emitovao na televizorima po gradu, koji su stali na velikim nekim kućicama i tu su se ljudi skupljali i gledali 2 sata programa dnevno. I to je trajalo mesec dana. I emitovalo se iz fabrike radioaparata Nikola Tesla, koja je posle pravila i televizore gore kod na Smederevskom drumu. I mi smo svaki dan išli, ja sam recitovao dečju poeziju. Išli su Mija, Čkalja, Duško Radetić, bio ansambl njegov svirao muziku i tako. To bio jedan program koji se menjao, naravno svakog dana, nešto smo drugo, ali smo mi svi isti ljudi bili i sećam se da je Zoran Manojlović, ne znate vi ko je to, to je bio tehnički direktor televizije, njegov diplomski rad je bila televizijska kamera koju je on sam napravio. I sa tom kamerom je to emitovano i snimano. To je bila jedna kamera ovako, sećam se tačno kako je izgledala i nije bilo zatamljenje, otamljenje, miksa, nego ruku stave, pa je to zatamljenje bilo, pa se ruka slavne i to je bilo otamljenje. I bio je jedan telekino, pored koji je emitovao neki film ili špicu ili ovo. To je bilo vrlo primitivno, ali je to bilo fantastično tog trenutka. Ljudi su gledali na ulicama te. I ja, koliko znam, nikog više živog nema osim mene. Igrao sam u servisnoj stanici. To je bila prva televizijska sitcom, da tako kažem, koju je radio Lola Đukić, Novak Novak pisao sa Lolom, Lola režirao. I to se radilo uživo sa sajma jedinog, jel tada, televizijskog studija koji je postojao. Uopšte, cela televizija je bila na sajmu. Veći deo, ajde da kažem. Serija je pripremana od ponedeljka do petka u pauzama između dnevnika i drugih emisija, koje su takođe emitovane uživo. Kako nije postojao tejp, odnosno magnetoskop, ne postoji snimak serije. Međutim, zbog velike popularnosti, kasnije su kao nastavak serije snimljena 3 filma. Sreća u torbi, Nema malih bogova i Servisna stanica. Što vičeš? Šta imate za večer? Iz
Samo si me zbog toga toliko zvao, a? Nisi pismena. Šta pišu ilovniku? Ništa, samo pasuj. Znači, to je za večer. Pasuj. Ali ja osjećam miris raštilja. To nije kod nas, to je tamo, kod Cevapčije. Pa donesite mi odande. E, to ne može. Ovo je restoran servisne stanice. Ono tamo drži naš kuvar Jordan privatno. Dva puta po 10 i 2 krvenade, gotovo. Rako! Zvolite, molim, lepo. Nosi. Abrane, markiraj crveni blok Jordanov. Zvolite, molim, lepo. Kelner! Izvolite, molim, lepo. Dajte mi... Šta da ste vi ovde? Ovde radim honorarno. Imamo odličnu prepečenicu za vas. Da napravimo mešano meso. Pa to je dobro. Prvoklasno, molim, lepo. Za vas je tako nešto, ono je pasu, znam ja. Lola je to režirao i to je bilo fantastično. Gdje su Mija Čkalja, Đokica Milaković, to je bila cijela ta ekipa Lolina, ko fantastični glumaca. I ja sam mi rekao, dete nešto bez veze tu. Kako ih se sećate? I posle se je režirao i Mija Čkalju. Radio sam s njima i kao reditelj. Divni ljudi, divni ljudi, divni ljudi, uopšte profesionalci. I fantastični. I to je, i njima i meni je to bilo čudno što sam ja znao ime kao dete, pa me znao onda kao reditelja. Ne samo oni. Radio sam jednu dramu posle, pa su svi, od Milivoja Živanovića, Raše Plavovića, svi su igrali u toj mojej drami, a Svedoci optužbe, tako se zove. Vlada i predsjednik bili su neprekidno u veoma složenoj situaciji. Vidite, vlada je već od juna primala nekakve izveštaje o pripremama za puč. A koliko dugo ste pripremali vojni prevrat protiv ustavne vlade? A ne mogu da se setim da smo bili pod pritiskom. Ponovo od vas tražim da odgovorite na pitanje. Koliko dugo ste se pripremali? A ne mogu da se setim jer smo bili pod pritiskom političara. Sve je bilo drugačije. Znate, ne možemo to da parče jedno pa kažemo, eto, to je bilo fantastično. I glumci, sve je to bilo drugačije. Bilo je Radio Beograd, verovatno to ne znate, je imao pozorište, ima svoje glumce zaposlene na plati. Tu su bili i Mija i Čkalje posle rata. I oni su bili službenici, igrali su Veselo veče. Evo sad Branka Veselinović, koju ja znam isto ceo život svoj, slavi 100 godina i rođendan imala pre neki dan. Ona je tu isto igrala, mlađa, njen muž. Mislim, to je bilo jedna... I da kažem, atmosfera života njihovog bile su takozvane drugarske večeri. To se skupe ljudi iz tog nekog gde rade svi zajedno, pa prave drugarsko veče, pa se zabavljaju. Pa... To je ono što se danas zovu team building. Ali to je na neki drugi način bio team building. Mislim, i bilo je te neke lepe atmosfere i kad se putovalo. I opet kažem, svi su bili negde jednaki. Svi su imali manje više iste stvari, nije bilo nikakvih razlika. Ni oblačenju, ni bilo čemu. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Ono je bio početak. Svi su učili. Svi su bili puni entuzijazma. Svi su hteli da saznaju, trudili su se ljudi. Nije bilo, mi počnemo da snimamo, ne znam, ja sam radio žive emisije, Maksimetar, na primjer, koji se radio živo, ali bilo je drugih zabavnu muziju. Novogodišnje programe sam radio. To nije bilo pitanje vremena, dok kad ćemo završiti, kad je ovo, kad je ono, imamo ovo, imamo ono, nego se radilo dok se ne uradi. Maksimetar je čudna sprava koja meri jačinu aplauza. Njenim imenom nazvana je i jedna čudna emisija. Opšte je uverenje da je televizija najvernija samoj sebi kada je direktna. Svi su bili maksimalno pomagali jedni drugima. Oni koji su znali više su, na primjer, Voje Lukić, bio je šef kamermana. Ja sam ga upoznao kad je bio na servisnoj stanici treći kamerman. Bio je Vuko Karanović, koji je stari snimatelj i predratni i posle rata u filmskim novostima i onda je bio kameraman, on je bio na prvoj kameri. A onda je bio Mile Top, tako zvani, ne Blagoje Toplić, nego Mile Top, koji je bio tonac u radiju
i ko je bio gluv. I onda su ga prebacili da bude snimatelj. Ja, mislim, hoće da kaže, to je na... Ali bio fantastičan i postao. I on je radio na kameri sa zoomom, koja je bila mehanički zoom, koji se gura ovako jedna šipka, ulazila i izlazila i to je mehanički se to pomerao. I Voja Lukić kao najmlađi iz Kinokluba Beograd. Ja nešto priču s tim, ja dete. A meni je otac, ja sam bio i fotoamater i otac mi kupio kameru osmicu, neku polovnu negde na putu nekom, potpuno. I ja njemu kažem, Vojo, čika Vojo. Imam ja kameru, on kaže, kakvu kameru? Ja mu kažem, kaže, dođi da te vodim u kinoklub. Tada ljudi nisu imali kamere. To je bilo izuzetak. I tako sam ja postao kinoamater. I tako sam ja počeo stvarno da se bavim filmom. Za studentski film Projekcija Sizifa, koji je snimio 1968. Dejan je nagrađen više puta, a jedno od priznanja stiglo je sa Kanskog festivala za mlade. Ubrzo počinje da radi u zabavnoj redakciji Televizije Beograd. Režira dokumentarnu seriju Neobavezno, novogodišnje programe i čuveni Maksimetar. U poslu su mu pomagali reditelj Jovan Ristić i Luj Todorović, tada šef Magnetoskopa, kasnije direktor tehnike. Onda Zora Korać je došla, onda smo taj drugi program napravili, mlada ekipa, i počeli da pravimo emisije za drugi program. I tako sam ja u televiziji, ja sam režirao crno-belo, evo režiram danas digitalno, mislim, uvek sam pratio tehnologiju, uvek sam dobro znao tehnologiju. Jer je to meni bilo jako važno, između ostalog zato što sam bio mlad. I onda, znate, uđete u televizijski studio, i svi su stariji bar 10 godina od vas. Najmlađi sledeći, najmlađi bar 10 godina stariji od vas. I ako vi ne pokažete da sve znate i da ste sigurni u tome što radite, poješće vas. Poručujem i strogo naređujem da se svaka emisija Maksimetra gledati mora. Dobro, u redu, a da vidimo šta u vašem kutku, u vašem trenutku o tome misle mladi rudari Bora. Radim na održavanju jamske mehanizacije. Na televiziji najviše gledam utakmice, filmove, onda gledam ove serijske filmove isto. U Maksimetru mi se najviše sviđaju ovi mladi interpretatori zabavnih melodija, a sviđaju mi se i voditelji, naročito Dragan Nikolić. Voleo bih da vidim Terezu Kesoviju i Đorđa Marjanovića. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. Kako ste došli u Beograd da tražite posao? Došli smo, imali smo neke poznanike ovdje u Brenovcu u Beogradu. I oni su nam rekli da sigurno ćemo se moći zaposliti u Termoelektru. Yes. Jeste radili negde u Beogradu? U Beograd fabrici šećera 4 meseci na određeno vreme. Radila sam dok je sezonski. Sezonski dok je radila ona kampanja izrada šećera. Obično su to sve mlađi ljudi koji traže zaposlenje i da žive u velikom gradu. To je najviše zato što su ovde u Beogradu i organi federacije. Neobavezno je dokumentarna serija koja se bavi životnim temama. Jedna od emisija govori o ljudima koji su došli u Beogradu u potrazi za poslom, a koja je, ukoliko se nisu snašli u velikom gradu, zbrinjavala socijalna služba za prolaznike. Tema druge emisije je narkomanija, nažalost uvek aktuelna i zabrinjavajuća. Narkomane nije teško registrirati jer oni se mnogo i ne kriju. Na kraju krajeva i ne bi ni mogli da se kriju jer to je dosta upadljiva jedna pojava i lako se saznaje. Ima ih u određenim. Na određenim mestima i u našem glavnom gradu i u drugim gradovima. Ja sam imao najviše primera s pacijenata kod mladog sveta ispod 20 godina, negde između 13 i 20. Postoji izreka na ovom svetu da i kreteni imaju svoju svrhu, zato ja ne mogu da budem preoštar prema Erniju. Ja kradem. Suviše je veliki rizik izlaziti svake noći i nabavljati.
Hoću da kažem da me slede svake noći. Šta mislite ove predstave koje ste sada videli u Taljevu? Nešto suviše avangardno da bi bar širi sloj naše publike mogao da shvati. Ovo je jedna vrlo naporna predstava, imam utisak kao da ja doživljavam ovog trenutka abstencijalni sindrom. To nije mi dovoljno jasno. Nije mi jasno? Da. Nije mi se dopalo uopšte ili? Nije mi se dopalo ništa. Režija je dosta interesantna i nesvakidašnja, ali tema je, smatram, popularna i dobro obrađena. Pa dopada mi se, mada mislim da je dosta morbidna. Nije mi se dopala. Mislim da je tekst mnogo plitak. Plitak tekst? Da, tako mali Đokica zamišlja ove što uživaju drogu. Znate špica ova dnevnika tačkasta, jel? To sam ja napravio. I osmislio. Ne samo idejno, nego osmislio kako tehnološki da se to napravi. To je bila prva animacija elektronska ikad rađena kod nas. Televizija Beograda imala neke mašine, Ampex, dve. Crno-bele, pa su posle prerađene u kolor. I meni je Luj rekao, na primer, nekoliko godina pre toga, vidiš ovaj ovde uređaj, to može frame po frame da slika. I možda će ti nekada trebati da slikaš kao na filmu, jel, škljocnete, pa napravite pokret ili... Kaže, ko zna, možda će ti nekada trebati nešto, da znaš. Dve, tri godine kasnije, kada je mene Milan Vuko zvao i kaže, ajde napravi novu špicu za dnevnik, ova ružna na filmu, ono, onako, pa iskracovana i tako, i baš je... Ali smisli nešto da bude elektronski. Ja se setim šta mi je Luj pričao i osmislim celu tu animaciju. Tačka, pa sve se desi od Beograda, krene, pa se širi, pa ljudi su mislili da je svet ravan, pa su posle shvatili da je svet okruglo, pa se zato ono, ta mapa zavije u globus i to je priča. I mi smo to radili 3 dana u studiju. Televizija se nije gasila. Nekada se televizija u ponoć, kad se završi program, gasila. Sve se ugasi, svi uređaji, pa su se ujutru palili. E sad, da ne bi došlo do poremećaja bilo kakvog u svim tome, televizija ta 3 dana je gorela 24 sata, što je bilo čudo veliko u to vreme. Koja je to godina bila? To je bila 78. 77-78. Neću pusti me doždati. Molim, slobodno. Ćao, Vuki, vidimo se. Zovem se Budimir Trajković i stanujem na 22. spratu i idem u drugi, ne, u treći razred i... Jednostavno rečeno. Šta je to? Ekstremitete treba uništiti. Naš ideal je. Lopta. Ja već 4 godine. On bi otvikario svaki organ. Naravno, i dalje nastavljamo rad na uništavanju erogenih zona i njihovo svođenje na niži prag osjetljivosti. Za kokoši, od koje tražimo meso i samo meso, polni život je luksus, a erogeni sindrom deluje isključivo negativno. 80. godine napuštate Beograd, Srbiju i Jugoslaviju. Zašto? 80. godine sam uradio 2 velika posla. Jedan je bio moj drugi igrani film Erogena zona, a za vreme i paralelno s tim sam uradio film Dani bole i ponosa. To je bio film o Jugoslaviji u 4 dana kad je umro Tito. Mi smo to počeli da spremamo u januaru, negde krajem januara 80. godine. Milan Vukos je zvao Duška Nitevića, Boru Mirkovića, Vuksana Lukovca, montažera i mene. I rekao, vi ste tim ljudi koji će da, vas dvoje ste urednici, ti će da montiraš, ti će da režiraš film o ta 4 dana. Smislite šta i kako. Ali to mora da bude u trenutku kad Tito umre, tačno nedelju dana kasnije mora da se to emituje. Kao neka vrsta rezimea svega toga. Svih događanja. I kasnije su došli neki generali. Ovako, svi su bili general pukovnici, a ja nikad nisam nikog video. Znači, bili su sa visokog čina, ali nepoznati široj javnosti. Doneli su nam knjige 4, da gledamo, da pogledamo, da prelistamo, da zapišemo šta hoćemo, ali ne, nismo mogli da ih uzmemo.
i tu je bilo objašnjeno sve šta će se dešavati kad Tito umre. Znači, kompletan protokol je tada već bio uveliko urađen. I ako umre ujutru, to će biti prvi dan, a ako umre posle podne, bit će nulti dan. Pa će sledeći dan biti prvi dan. I sve je tako napisano, sve je tako bilo. To je fantastično, nešto što ja nisam nikada video da neko tako to osmisli. Mislim, zvučeće možda, ali ta zemlja je bila vrlo ozbiljna zemlja. Ja sam napravio scenario zajedno sa Borom i Duškom, ali ja sam ga pravio, pisao. Imao sam negde 65, 6, 7 ekipa koje su radile za mene. Celi Jugoslavije, IRT, to je bio IRT, Jugoslavenska radio televizija projekat. I svaka ekipa ima koverat koji je bio zapečaćen, dat snimatelju. Kad ga pozovemo, može da otvori koverat i zna gde treba da ide i šta treba da radi, šta treba da snima, koji događaj ili već šta. To je sve, znači, bilo spremljeno otprilike mesec i po dana smo mi to spremali, moleći Boga da Tite ne umre pre nego što mi to završimo. Kad se to desilo, mi smo imali dva sata preimućstva, u stvari bilo je tri na kraju, jer je u šest sati saopšteno, onaj čuveni Miletov kadar. To je, za ta tri sata mi smo zvali, imali smo 24 sata, samo naša ekipa, ljude koji su sedeli za 10 telefona da zovu, da sve obaveštavaju, redosled. Veoma ozbiljna organizacija. To je bio projekat, a radio sam ga paralelno sa svojim igranim filmom. Jer je u pola filma snimanja Tito umro. I mi smo se vraćali sa nekog snimanja i prolazili, igrom slučaju, tad nije bilo mobilnih telefona, nije bilo ničega. Ja sam se javljao kad god sam mogao da pitam šta ima novo. Ali i ja vidim, prolazim pored Saveznog izvršnog veća i ja vidim automobili ulaze. Ja kažem, moje ime u kojima umro Tito. Oni kažu, kako znaš da je umro Tito? Ja kažem, vidiš ovi automobili, to je, oni sad imaju sastanak i moja ekipa će da dođe da snimi to i vozite me na televiziju. Dođem na televiziju, si bezumljeni, gde si? Ja kažem, ajmo gore u studiju da snijamo. Znali smo da će Mile da kaže. Sve to bilo unapred aranžirano. I ima taj kadar kad Mile ide kroz hodnik prazno, ovako ck, ck, ck. Umro je drug Tito. To su večera saopštili Centralni komitet Saveza komunista Jugoslavije i predsjedništvo Socijalističke federativne republike Jugoslavije, radničkoj klasi, radnim ljudima i građanima, narodima i narodnostima Socijalističke federativne republike Jugoslavije. To se završilo, u nedelju emitovano, on je u nedelju umro, u nedelju emitovano u 3.05. Ja sam u ponedeljak ujutru nastavio da snimam svoj film igrani. I isto je Vuk sam montirao i jedno i drugo. Mislim, to smo, nismo spavali u to vreme. Mi tad 7 dana i 7 noći niko nije išao kući. Kad je Tito umro, televizija je bila u opsednom stanju. Sve vreme to je bilo, kako da kažem. I ono što je fantastično, znate, svi su ljudi ljudi, jel? Bilo je svega i svačega. Tada ja nisam video nikoga da se napio, da je nešto zaboravio, da je nešto loše uradio, da se nešto desilo. To je radilo kao švajcarski sat. A bio je i prenos, i mislim, bilo je tu toliko toga što i redovni program koji se emitovao premijer. To je bilo fantastično. I kad se sve to završilo, ja završio film i bio sam nekako, sam se ispraznio. I kažem sebi, ja idem odavde, meni ovde više ne odgovara. I svi su mislili da sam poludeo. I moji roditelji, i svi kažu, pa šta ćeš sad, ti si, jel, uspešan, na vrhu nekom, nečega. Pa ja kažem, mene to više ne uzbuđuje. I ja sam otišao prvo u Švajcarsku, tamo napravio jedan dokumentarni film o Korčnik Karpovu šahovskom prvenstvu svetskom. I sa tim filmom, sa firmom koja je to prodavala, otišao u Ameriku na 2 nedelje i ostao 25 godina. Znači, nisam uopšte planirao da idem u Ameriku. I to je najlepše. Daj mi drugu sliku na drugi. Aj, proširi mi malo ceh.
Možeš da dođeš. Sedi ovde pored mene. Evo, da stavim i razlog moći. Jasni mi. Šta radim? Šta radim? Aha, ovo sad su sad i ovaj. Da, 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 da